Ćao Jovice, ekipa portala Srbije danas je došla da te vidi danas i da vidimo kako se osjećaš. Znamo svi kroz šta si prošao proteklih meseci, pa nam reci kako se osjećaš. Pa trenutno dobro, bolje. Bolje nego što sam bio pre. Dobro, ali možemo da prođemo sad sa tom celu tu nesreću kad se sve dogodilo. Znači, iz početka sve, da nam ispričaš taj dan, taj trenutak, kako si se osjećao. U principu, ljude zanima sve, kao i čitaoce našeg portala, zanima taj trenutak kad si imao saobraćajnu nesreću, šta se dogodilo, kako je došlo do tog trenutka da se baš toliko povrediš. Pa, krenuli smo na vožnju, krenuo sam sa dva drugara na vožnju i, da ne pričam sad celu situaciju, generalno, znači, krenuli smo da pretičemo, obilazimo kolonu, jedan auto izletao, krenuo da radi polukružno, direktno sam udario u njega, u tom trenutku sam se onesvestio i probudio se posle par minuta, to jest, došao sam svesti posle par minuta, još sam bio na zemlji, hitna pomoć je došla posle, vrlo brzo, jer je, Požarevačka bolnica, to je bilo u Požarevcu, je bila blizu na neki kilometar odatle i stigli su brzo. A dobro, pre nego što smo krenuli da snimamo, ti si meni pomenuo nešto da si imao baš neki loš osjećaj u stomaku tog dana. Da, nije mi se išlo na vožnju tog dana uopšte, tako da, ali da ispoštujem tog drugara, otišli smo na tu vožnju i ceo put, generalno, mislim, to se desilo u povratku. Kad smo se vraćali sa Srebrnog jezera i ceo put i kad smo išli ka tamo i kad smo se vraćali, imao sam neki loš osjećaj. A reci mi baš u tom trenutku kada se desio taj udes, sada možda malo bez veze što te pitam sad te detalje, ali gledaoce i naše čitatelje zanimaju baš ti detalji nesreće. Reci mi, jesi ti bio svestan sve vreme? Pa, u tom trenutku kad se desio udes, nisam. Probudio sam se posle par minuta, došao sam svesti i Koga si prvo video u tom trenutku? pa nisam nikog video, čuo sam glasove oko mene, koji su ljudi koji su mi govorili izdrži, doći će brzo hitna pomoć i to. I meni je bila još uvek kaciga na glavi, bukvalno sam video samo u jednom smeru, bila mi je glava na podu, video sam zemlju i video sam moju levu ruku koja je bila tu, rukavica mi je bila na ruci i video sam da je naduveno, da je kao da je kost skočila. Tad sam shvatio Da, ti tu imaš i ožiljak na ruci, možda da, to okreni je da taj vidim. zglob koji je polomljen i s druge strane ovde imam ožiljak od podlaktice koja je rađena. Znači na toj levoj ruci mi je podlaktica i zglob. Dobro. I u tom trenutku sam shvatio da uopšte ne mogu se pomerim. Znači, kad sam pokušao da pomerim nogu, ruku, drugu i to, shvatio sam da ne mogu ništa pomerim i nisam uopšte bio to trenutku svestan gde mi je ruka, gde mi je noga i to. I ništa, u tom trenutku sam vidio ta dva drugara moja koja su se parkirala i koji su krenuli ka meni. Skinuo mi je taj jedan drugar kacigu i u tom trenutku sam, mislim, teško sam disao jako, imao sam ta dva rebra su mi polomljena. I teško sam disao i u tom trenutku sam mislio da bukvalno umirem, znači ja sam njemu rekao umirem, gotovo, to je to. A hitna pomoć kada je došla, šta su ti rekli prvo? Koga si prvo pozvao? Pa u tom trenutku ja nisam bio, bio sam, mislio sam da neće hitna pomoć doći brzo, jer sam znao da smo jako daleko od grada, da nema ništa okolo i mislio sam da će to dugo trajati i da neću izdržati. Bukvalno sam mislio, bio sam siguran da umirem, tačno se tako osjećao. I onda, ali sam čuo sam sirenu i mislio sam, nisam bio siguran da li je hitna pomoć ili policija. I tog jednog drugara sam pitao da li je to hitna pomoć ili policija, on mi je rekao da je hitna pomoć. I nisam bio siguran da li govori istinu u tom trenutku. Mislio sam da laže, ali onda sam vidio da dolazi hitna pomoć, čuo sam kako govore, brzo, brzo, makaze, onda su mi isekli. Tad sam bio svestan još uvek, ali nisam video, to mi je bila glava okrenuta totalno na neku drugu stranu. Niko nije smeo da me pomera zbog kičme, nisu bili sigurni šta se desilo. Tek kasnije sam saznao da je tu bilo dosta krvi, da je tu bio otvoren prelom, koleno, da je bilo smrskano totalno, da je butna kost na dva mesta, Čekaj, mogu da snimim samo da, ono. to je to Da. koleno, to je celo, bukvalno od kuka, znači su ožiljci do dole skroz. Znači, butna kost na dva mesta, koleno smrskano, podkolenica, ovde nadlaktica, ključna kost, lopatica, rebra, znači, ne znam šta još, na ovoj drugoj sam već rekao, jedino što je bila leva noga cela, ali opet su nervi bili svi povređeni od kičme. Izvini, molim se. Od kičme i je bila povređena, imao sam neki hematom na kičmi koji je isto operisan kičma, zbog toga mi leva noga isto nije bila u funkciji, nisam mogao da pomenem.
I ovaj, kad došla hitna pomoć, isekla je sve, sam ja jaknu, sve. I ovaj, tog trenutka se tačno ne sećam kad su oni mene digli na... Nisam osjećao tu neku bolu, vjerojatno adrenalin radio i to. Sećam se tog trenutka samo da su mi ubacili u taj sanitet u kombi. I rekao sam koga da pozovu, tada su zovu Kevu, ja sam rekao nemajte nju zovete, malo, mnogo će da se uzbudi tu i to. I ovaj, zvali smo drugara Gorana i to je to, znači tog trenutka se ne sjećam više ničega, sjećam se u trenutku da sam bio u bolnici i da sam čuo da hoće da me voze za Beograd iz Požarevca i tu je opet prekid i onda se sjećam sledeće scene da sam da me guraju na kolicima, to jest na onom krevetu u urgentnom i tu sam vidio sestru Nevenu koja je bila pored i to je to, tu je prekid filma, sledeće to se budim u šok sobi. I toga se malo sećam te šok sobe dok nisu prebacili na intenzivnu negu u sobu, to je to. Da, i takođe pominjao si mi tokom tog oporavka u urgentnom centru da si pio dosta lekova za bolove. Da li i dalje piješ lekove? Da, Kako je sad stanje tvog nešto... organizma uopšte? Kako ide oporavak? Pa, u bolnici sam dosta sam primao Trodon i te neke jače lekove su bili to veliki bolovi, su operacije za operacijom bili. A sada ne pijem takve jake lekove, pijem slabije lekove i pijem lekove za nerve. Generalno, ali ja nemam bolove od rana i od... To je sve sad zaraslo. Jedini problem su nervi, koji su u nekim delovima prekinuti. Tako da te lekove pijem za nerve, me to boli. Da, reci mi, što se tiče ruku, ti si rekao da si imao povrede, ali sad možeš normalno da koristiš ruke ili ne možeš? Da, ova ruka je još uvijek ukočena, znači nemam rotaciju u njoj da je mogu da je okrećem, to treba da se sad radi na tome. Desna ruka je još uvijek van kuci, znači zglobi to, znači šaka uopšte ne mogu, znači da je podinem, mogu da skupim na unutra, ne mogu da podinem, znači taj nerve ne ide u prekidu, sad da li je to u prekidu ovde gde je ključna kost polomljena ili u prekidu gde je operisano, ili A na kakve su dušaci. prognoze lekara? Šta ste rekli, za koliko bi se mogao oporaviti 100%? Pa, prvih 6 meseci je najbitnije, tad se najviše oporave nervi, tako da radimo na tome, puštamo struju i to. Njihova prognoza da će se to vratiti, znači šaka i dole je stopalo, to je peroneus, znači ne mogu da stopalo podignem na gore, nego im pada isto na dole. Tako da to bi trebalo raditi, sad najviše radimo na tome, znači da se ti nervi oporave i radimo na tome da ustajem, sad sam počeo polako da sedim, da ustajem polako, da polako gazim na tu desnu nogu. S tim što ću ipak morati da imam još jednu operaciju kolena, jer oni su pokušali da mi spasu moje koleno, da sastave sve to, ali to je sve previše nabijeno, ne može noga da se savije, tako da ću morati da se uradi, da se definitivno stavi veštačko koleno. Dobro, a reci mi sad, ok, fizički si bolje i sve ti to prošlo, sve to kroz tolike bolove, urgentne centre, bolnice. Da li te psihički promenilo sve ovo što ti se dogodilo? Na neki način te je Bog pogledao pa si preživeo, jer to su baš katastrofalne povrede. Da li si psihički dobro? Pa jeste, sam se super, bio sam baš teško, baš su mi najlazili neki momenti, gde mi nije bilo do života, da sam pomišljeno, fuzono bolje da sam poginuo taj dan. Puno puta mi se to desilo da razmišljam, sad malo drugačije razmišljam, ali generalno, taj udes i ta sve situacija me onako natrala dok sam još bio u bolnici da razmišljam drugačije, da razmišljam uopšte, drugačije na život generalno, Slobodno. ne znam, puno puta se čuo, na primjer, s mojom sestrom koja mi kaže, neću ni danas ići napolje, ružno vreme. Onda sam tad pomislio o tom, tad sam shvatio da gledam drugačije na sve. Da pomislim kako može vreme da bude ružno i kad je kiša napolju, to nije ružno. I kad je bilo hladno, tad je hladno, nije ružno. I tad može da se izađe napolje, da se prošeta i da je u stvari svaki dan lep. Da ne može da bude...